I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan klip. Danas ćemo da pravimo četvrtu epizodu otvaranja pekova na sajtu FoodWiz. Hajmo krenemo, ja sam pre svega otvorio jedan pek i ništa nisam dobio, tako da idemo dalje. Ovdje mi se učita neki video, neki squad builder. Vi ćete vjerovatno vi dok gledate ovaj video, on će biti gotov, ali dobro. Znači, pravio sam BPR ekipu, obavezno posjetite, obavezno pogledajte i taj video. Oh my god, Di Maria, Angel Di Maria, ljudi, znači, zver svih zvereva, znači, poletao, znači, 90 pace, 87 dribbling, 79 šut, 83 pasiv i 71 fizika. Tu je i Hulk, znači, sa 86 fizikom ubio je Spiriqueta. Prvi put da dobijem i ja nešto dobro peku posle onog Robera. Idemo dalje. Inače, ne znam baš koliko ću otvoriti pekove, otvarat ćemo nešto do 4,5 do 5 minuta, ne bih želeo više. Tako da, ajmo da idemo na sljedeći pek. I da li možemo sad da dobijemo nešto bolje? Joe Hart i Evra. I tu informu 400.000. Super, i ovo je bio dobar pek. Ajmo malo se bacimo na ove gol pekove. Tu sam dobio jedan put onog Sergio Ramosa naranđastog. Znači, htio sam da plaćam. To vam dođe kad dobijete, na primjer, takvog futbolera u peku. Ajmo nešto dobro. I Marcelo i Vela, Carlos Vela, može. Super. Za jedan ovakav gold pack koji vredi, ne znam baš sad koliko baš vredi, jedno 25k, 30 najviše, da dobijete Marcela koji vredi 20.000 i Carlos Vela ojačani 83 koji vredi 15 i ove neke tamo igrače, to vam je super. Imamo sljedeći takav pek, tražimo Ronalda, već danima tražimo Ronalda. Diego Costa, tebi stavljam u naslov. Ako baš dobijem posle Ronalda nema mesta, onda ideš u deskripciji sigurno. Sljedeći pek, znači Diego Costa, jako snažan i jako dobar futbaler, nemam reći. Idemo sljedeći pek. 3 minuta, znači eventualno još jedno 2 minuta, 1,5 i toliko. Keita i Kazrin, njega sam dobio jedan peku inform, ali u FIFA World. Tako sam bio srećan što sam ga dobio, on vredi negde oko 15.000 kad je inform, možda malo manje, 13-14.000, ja sam ga vidio za 13.500, što znači da on nije baš nešto jeftino. Ajde, otvaram se 2 sata, jedan pek. Molim te, daj mi Ronalda za ko je ovo možda predzadnji pek u ovom videu. Zašto ovoliko učita, znači... dobili smo i podolsku pek. Dobili smo i podolsku pek, znači... Ništa ljudi, vidimo se kad se ovo učita. I evo ga ljudi, otvorio se pek, otvara se ovo isti pek malo pre, tako da se to ne računa, znači morao sam da vratim, da mi se nešto desilo. Uskoro možda počinjemo sa facecamom, možda ne, vidjet ću. Verovatno za jedno 3 dana dobijam ove, ne novi slušalice, već imam komplet joysticka, pa možda snimamo FIFA World malo, onako, kao unboxing ili preview, nešto tako, između nešto tako, znači, zadnji pek, da li moram to da čekam.
da verujem! Ne mogu da verujem prvi! Ljudi, imao sam neki tamo prekid, došao mi neku sobu slučajno. Ljudi, dobio sam jednostavno fucking Thiago Silva Team of the Year igrača koji vredi sigurno oko 2 miliona. Sad ćemo dole da vidimo, da. Znači, ne mogu da verujem, a da bez njega dobili bismo sigurno nekog ovako kao uče. Igrača i bilo bi nam ono 11.000, ali 1.910.000. Znači, Thiago Silva, Team of the Year igrač. Ljudi, hvala što ste pogledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Presrećem se. Ćao!